posećen forum, mi smo imali priliku da predstavimo slobodnu zonu, da razgovaramo sa nekim možda budućih partnera. U svakom slučaju, bili smo prisutni, što je dosta važno. Više od 250 kompanija je bilo iz Srbije, veliko interesovanje, isto toliko i iz grčke strane. Pa kao što i radimo u poslednje vreme, u zadnjih meseci po dana imamo pojačane marketičke aktivnosti, idemo, razgovaramo sa svima. Mislimo da bi bilo treba da dođe još jedna velika kompanija, pokušavamo da prenesemo svima onima i u Turskoj, i u Grčkoj, i u Španiji, onima koji imaju velike kompanije, da treba da iskoriste pogodnosti koje prvo nudi zakon o slobodnim zonama, a s druge strane i ugovor o spoljnoj trgovini sa Rusijom. Mislim da je pravi moment da se kompanije koje planiraju da sele neke svoje proizvodnje, da dođu u Srbiju, mi naravno želimo da to bude u Pirotu, na novoj lokaciji, i da iskoriste i mogućnost izvoza u Rusiju bez plaćanja carina. Uz normalno sve pogodnosti koje pruža grad Pirot, koje pruža slobodna zona Pirot, i to je ono što radimo u pojačanju marketinške aktivnosti poslednjih mesec dana, i sledeće mesece ćemo se to raditi.